Slogan "Ja ćutim jer država ćuti, ali vi nemojte ćutati" vapaj u ime majki koje sumnjaju da su im bebe otete neposredno posle porođaja obeležio je protest ispred Ministarstva pravde. Jedna majka nestale bebe sedela je u kutiji 2 sata po hladnom vremenu i na taj način izrazila svoj bunt protiv nemara u radu državnih organa. Čovjek ostane zaleđen, zaprepašćen da se takve stvari kod nas dešavaju. Nekako verovala sam da se to dešava tamo negde, ali ne kod nas. Nadam se da će ipak da dođe, želela bih da dođe do odgovora, jer bi to mnogo značilo da se, ako ništa više, sva ta detinjstva, roditeljstva na jedan način konačno spoje, da se ta agonija u našoj Srbiji prekine. Došla sam da dam podršku gospođi Ani Pejić, jer se ona bori za istinu, bori se s nama. Želela bi da se sva društva, udruženja udruže i da svi zajedno tražimo tu istinu o našoj Milica Janković. Nisam član nijedne grupe, idem na sve proteste, na sve sastanke i govorne zove. Ana Pejić, sekretar udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine, najavila je da će kutija u kojoj majka traži istinu o svojoj nestaloj bebi svakog ponedeljka putovati po Beogradu dok ne nađe svoj mir, a to je da sazna istinu o svom detetu u ime svih roditelja sa istim problemom i da natera institucije da rade svoj posao. Problem nestalih beba je problem trgovine ljudima koja se godinama dešavalo u Srbiji i to od strane države koja je vršena prema svojim građanima. Vreme je da se država suoči sa tim problemom i da kaže svojim građanima da se zločini u srpskim porodilištima su se dešavali, da su majkama neposredno posle rođenja deca otimana i prodavana, a nama je rečeno da su nam bebe umrle. Da, i ja sam jedna od hiljade majki koji se desila ista situacija po sličnom ili istom modelu. Komitet ministara Saveta Evrope ponovo je pozvao Srbiju da hitno usvoji zakon o nestalim bebama u cilju izvršenja presude Evropskog suda za ljudska prava. S obzirom na moju posao koji radim, ja dugo godina nisam verovala u tu mogućnost da se to moglo desiti bilo kojoj majci na svetu, naravno ne ni u Srbiji i ne meni. Onda sam se godinama bavila istraživanjem da li je to moguće da se desi i da li se to dešavalo. Onog trenutka kada sam bila sigurna da je moja beba bila žrtva trgovine ljudima, da je moja beba oteta, a ja skoro 30 godina tugujem i plačem za mojom bebom, donela sam odluku da organizujem roditelje i da osnujem udruženje koje se zove Udruženje za zaštitu prava roditelja i dece nestale bebe Beograda. U ovome sam od 2002. punih 16 godina se borim. Došla sam da podržim gospođu Anu Pejić. Za mene su svi roditelji ravni, sem gospodina Radiše Pavlovića. Svi smo u istom problemu. A što ste toliko protiv gospodina? Zato što ne ide pravim putem. I kogod ne ide pravim putem, ne želim to da podržim uopšte. Komitet ministara Saveta Evrope ponovo je pozvao Srbiju da hitno usvoji zakon o nestalim bebama u cilju izvršenja presude Evropskog suda za ljudska prava. I Komitet pravnika za ljudska prava JUKOM osudio je kašnjenje ispunjenja obaveze Srbije da zakonski i institucionalno reši pitanje nestalih beba, ali i rada Komisije za ispitivanje postupanja državnih organa u rasvetljavanju prijavljenih slučajeva nestale dece u Republici Srbiji. Naime, članovi udruženja žalili su se na rad i neprimerene javne istupe jednog člana komisije, Radiše Pavlovića, predstavnika udruženja za istinu i pravdu o bebama, što dovodi u pitanje kredibilitet cele komisije, čiji su ostali članovi istaknuti predstavnici institucija. Koji su vaši zahtevi? Da Narodna skupština Republike Srbije pod hitnom postupku usvoji zakon koji se nalazi u skupštinskoj proceduri, a to je zakon o utvrđivanju statusa novorođenih lica za koje se smatra da su nestala u porodilištima Srbije i to da se razmotre primedbe roditelja na ovaj zakon. Da Vlada Srbije
smeni Radišu Pavlovića, predstavnika civilnog sektora u Komisiji za ispitivanje postupanja državnih organa na prijavljenih slučajima nestanka dece i da za predstavnika izabere nekog drugog predstavnika civilnog sektora. Prošlo je već 5. jesen od obećanja da će se afera nestalih beba u Srbiji rešiti, a sada ministarka pravde Nela Kuburović obećava i 5. proleće sledeće godine i zato ova majka više ne veruje u obećanja. Da li se neko obratio iz Ministarstva pravde? Kada sam došla, pozvao me jedan mlad čovek i pitao da li ja mogu da uđem unutra i da s nekim razgovaram. Ja sam rekla, mogu ako ćete nam dati odgovor na pitanje gde su nam deca, a ostalom ja ne znam i ne vidim šta bi ja s vama pričala. Znači, samo ako imate odgovor na moja pitanja. Koji su vaši zahtevi? Koji su zahtevi da bolnica kaže majkama šta je uradila sa njihovom decom, računajući i mojim. Moji su zahtevi da Ministarstvo pravde napokon donese taj zakon. Moji su zahtevi da me niko više ne laže već 5. jesen, to je 5. proleće. Moji su zahtevi da se sprovede odluka suda u Strazburu po kojoj država duguje meni odgovor na pitanje gde je moje dete. To su moji zahtevi. I dok ćete protestovati? Ja ću u sledeći ponedeljak imati pojačanje jedne majke, a onaj treći ponedeljak 24. decembra pozvaću i ostale majke da dođu, naravno s kutijama, kartonima, najlonima i bilo s čim. Onda ćemo čekati Novu godinu na trgu, koliko će nas biti, čućete, bit ćete obavešteni. Znači, nema stajanja, cilj nam je da ceo svet vidi da nije istina da majke neće zakon, da nije istina da vlada i skupština nisu mogli doneti taj zakon, da nije istina je da se dobija na vremenu, da se broj roditelja smanji. Ana Pejić, sekretar Udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine, neće da čeka da im institucije daju lažna obećanja, već je otpočela sa protestima i traži samo jedan odgovor. Gde su naša deca?